Radio Serbona. Radio Serbona. Pomože Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje. Evo nas u ponedeljku, 3. aprila, što bi rekli ono dan posle onog očekivanog tog nekog izbavljenja i već kako su to masa ljudi, kako je to shvatila da će to da se desi. Ali evo da vidimo sad dan posle šta su stvari desilo, šta se dešava. Uradit ćemo jednu analizu onoga što je prethodilo jučerašnjem danu i onome sve, i pokušat ćemo damo odgovore na ono šta sledi. Sa nama gostima Branko Dragaš, dobrodošao, pomaže Bog. Bog pomogao. Branko, jutros, mi smo se čuli još prošle nedelje, a jutros je osvrnuo jedan tekst koji si napisao, i to je tema ove emisije, Politički idioti. To je jedna priča koja se odnosi na sve ono što je, da kažem, negde prethodilo izborima u nedelju. Ti si jedan od prvih ljudi, otprilike nisi jedan od prvih, ali da kažem jedan od onako najvećih zagovornika neizlaska na izbore i bojkota. Mi smo sa Radio Serbone imali dosta gostiju ovde koji su pričali bukvalno tu istu temu. Međutim, evo sad posle izbora ima dosta razočaranih ljudi s jedne i sa druge strane. Tu su ono pozivi ko posle onih izbora u Americi, te će se seli u Kanadu, te ono odlaze po celome svetu. Razočarani su jer su se verovatno nadali, ali tu negde nedostaje ta neka vera. E sad, kako bi ti sad ajde prokomentarisao pre nego što malo raširimo temu na dalje ovo juče što se desilo? Pre toga što se desilo juče, za sve Srbe i Srpkinje, znači za dva dana je Srpska nova godina, 7525. Peta, pa sad smo peta. Šesta. Da. Znači, to je veći događaj nego ono što se juče desilo, jer u pamćenju Srba bilo je mnogo gorih stvari nego što je ta juče pobeda lažna, nameštena, i ne treba da budete idiot od političkih analitičara. Zato sam to i nazvao, onaj koji nije tekstu, video sam da je ogromna čitanost tog teksta, jer jednostavno ljudi osjećaju da je to što sam napisao tačno blisko većini ljudi koji razmišlja svojom glavom. Znači, sad treba biti neki specijalni stručnjak pa znati da će u ovako neravnopravnoj utakmici sa lažnim izbornim spiskovima, sa potpunom monopolizacijom medija, sa nenormalnom količinom novca koje je utrošeno u sve to. Znači, prosto je neverovatno, pošto eto ja se na nekih 35 godina sam javna ličnost, znači, ali do sad nije bilo u Beogradu i po Srbiji, nisam baš mnogo kretao, ali išao sam u pravcu, ne znam, Valjeva sa strancima oko nekih poslova, znači da na svakom mestu, recimo u Beogradu, na svakom mestu, kad staneš na jedno mesto, bez obzira da se nalaziš i pogledaš, ima sigurno 20 do 30 njegovih fotografija. To idolopoklonstvo, da i kult ličnosti je koštao. Znači, neko je izvadio novac i platio, i to ne može da prođe bez 30-40 miliona evra ta kampanja, jer je od minuta na televizijama, pa od sekundi na televizijama i dalje, bilo je potpuno jasno, znači da ono što sam pisao pre godinu i po dana, da on ide u predsjedničku kampanju, jer nema koga drugoga da postavi, pošto je tako sistem postavljen da samo vođa sve zna, svi ostali su ne znaju ništa, i on mora sebe sada kao da žrtvuje, da ne bi sve to propalo, tako da taj režim, bez obzira, sad sam ovde na ulazi u emisiju rekao, znači bez obzira koliko je juče postigao kao neki najveći uspeh, to je njegov potpuni početak kraha. To je režim od papira, jednostavno on je srpski kralj Ibi, komedijant koji je igra na dve slabosti, ajde da kažem, najdominantnije naše srpske, to je ta povodljivost i sprdanje, i sa druge strane na to potkupljivost malograđanske pokvarene jajarske srpske kvazi inteligencije, koja je oličena sinoć na jedan detalj freudovski, kada Lazanjski onako kao posljednji kelner, lakej i bednik jajara,
dotrčava i donosi tom srpskom kralju Ibijaka šampanjac da proslavi tu pokradenu lažnu pobedu, tako da je to sve moglo da se predvidi i zato sam ja predložio, znači, da se napravi jedan organizovani jedinstvena lista još do u parlamentarnim izborima 2014. godine, da idemo kroz jednu listu, svi okupljeni na tom takozvanom rodoljubivom patriotskom, kako ćemo, bloku, oni koji stvarno iskreno voli i žele ovu Srbiju, međutim estradne patriote, oni koji profitiraju na tome što su profesionalni Srbi, oni to nisu hteli, sebe su proglašavali da su oni jedini predstavnici i onda ozbiljan svet, ljudi struke, ljudi nauke, ljudi moralne vertikale neće da uđu u tu kaljugu i kaže ok, pa onda ću da ostanem kući. Tako da pobednik jučerašnjih izbora je ona 6% skoro ljudi koji su ostali kući. Ja sam tu napravio, znači, na koje čito tek, znači, napravio analizu. On zapravo vlada sa 10% od ukupnog biračkog tela koji sigurno glasa za njega i tu su dve grupacije. Onaj broj idolopoklonika koji mora da ima Tita, Slobu, njega, znači on mora da ima vođu i to je jednostavno tako u svakom društvu. To je recimo nekih 8% i 2% to su oni banditi, kriminalci, tajkuni, silikonske ministarke i sve ostali koji su u kriminalnom aktu pljačke i oni nemaju nikakvog drugog rešenja nego da ostanu tu do kraja. To je sigurnih njegovih 10%. Drugi od biračkog tela. Kad pogledaš od tih 55,15, kad na izlazu su od 54%, to je neki 29,15, neki 30%. Znači, to je ono, to su njegovi glasovi. Sad analiziramo tih 30% ukupnog biračkog tela. 10% su ovi koji sam rekao, to su sigurni njegovi glasovi. E, sad 10% su oni koji su ucenjeni, iskontrolisani, kojima je prećeno, znači, to su oni, uglavnom 90% su tih ljudi koji žive na državnom budžetu i nemaju izbora. Zamisli sad nekom kome, ko on radi, žena mu radi, recimo, ne znam... Dete treba se zaposliti, neko obećanje, što i tako. Da, ne, oni već koji rade. Mm-hmm. I oni su jednostavno, znači, to je tih 10% ukupnog biračkog tela, to je opet nekih, ajde da kažemo, recimo, 600.000 tih ljudi koji su na budžetu, na i ucenjeni, uplašeni i oni mučeni, prešli bi na drugu stranu da imaju bilo kakve garancije da je tamo ozbiljna priča, ali pošto ovamo nije bila nikakva ozbiljna priča, onda su oni jednostavno tu ćute i kaže daj dok ovo ne vreme ne prođe, daj ali da bude tu. Ali da imaju tu čast i dostojanstvo, verovatno. Jeste, znači to je ljudski, ja njih ne osuđujem. I to je znači tih njegovih 20% i tih negdje 9 do 10% to je ono što on krade. Svi režimi koji su na vlasti kradu, jer mi opet imamo to više, mislim, da li uopšte treba tu pričati, od 7 miliona i 126 hiljada zvanično po popisu, mi imamo biračko telo koje je 6 miliona i 700 skoro, a samo do 18 godina ima svaka generacija 70 hiljada. Ako pomnožimo 17 hiljada sa recimo 17 godina, to je milion i ne, znači to pokazuje da je neki rezervoar od 500 do 700 hiljada ono što mogu režimi da kradu i oni to prećutno rade. I sada to je suština šta se juče desilo. Ali pošto sada gledamo u čitavom jednom periodu, ozbiljno analiziramo, onda to ne treba uopšte shvatati tako tragično i sad ljudi, aj mi se selimo i ovo sto. Ne, to uopšte ne treba jer pozitivno ovih izbora što je očišćena ova druga strana jer je sve koncentrisano u ruku jednoga šizofrenoga ludaka koji ne može lice njegove kad mu tapšu, kad otvaraju sve, kad ga služe, ne može da izdrži tu količinu samozadovoljstva, masturbacije i ostalog, da on počinje na licu njegovom se grčinji od sreće, od zadovoljstva i sad to bi trebali srpski ili međunarodni psiholozi, psihijatri da kažu, to već imamo slučaj Hitlera, recimo, slučaj nekrofilije, slučaj kod Hitlera kao From koji je pisao kao taj trenutak kad on govori pred nacijom, a doživljava orgazam. Ekstazu, da. Orgazam baš, orgazam doživljava. Znači, to je sad stvarno ljudi koji treba time da se bave i pošto sam ja baš tokom noći, čini mi se, ili juče sam objavio i završio Stanojeviću knjigu Tragedija genija, onda preporučujem svima
da malo pročitaju, gde se na jednoj strani analizira evropske dinastije koje su potpuno debilne, degenerizovane, kretenske, šizofrene, jer su se međusobno ukrštale u okviru istog kapitala, istog brat-sestra, pobočne linije i tako dalje, do tih velikih umova od Dostojevskog, Ničea, Edgara Alana Poa i tako, Balzaka i tako dalje, koji su u tom ludilu genijalnosti stvarali. E sad mi ovdje imamo razarajuće ludilo, a to je da sve podrediš sebi, da jel on to sve to što radi, znači on je jedan psihijatrijski slučaj, ali jednostavno na sve one osobine našeg, negativne osobine našeg naroda, on je i odigrao, on je u stvari u sebi sintetizovao Miloševićev bezobrazluk i onaj bahatost, Šešeljevu onu sprdanje, zajebavanje i posprdjivanje, Đinđićev onaj makijavelizam i to Tadićevo foliranje. Tako da je to sada, ja se nadam, posljednji u nizu totalitarnih, da završimo to od 45. recimo do 2017. u narednim izborima i periodima da dođe do njegovog krušenja, znači da se završi taj jedan totalitarni sistem koji se završava sa jednim potpunim komedijantom, tragičarem koji će biti vrlo, period njegovog skidanja će biti vrlo, vrlo težak, zato što ova strana mora od početka sad sve da se formira. Tako da je ovo juče ne treba shvatiti uopšte tragično, to je nastavak jednog istog ludila skoncentrisanog na jednom mestu. Mi ćemo sad da uđemo u period terora, znači da ćemo svi mi nezavisni ljudi koji misle svojom glavom biti u velikom problemu, jer će se narodno naprdnjačka koalicija sada početi, znači sad će početi otimanje o funkcije, o gradnje, jer smo vidjeli tamo silikonske ove napućene ministarke, odbegle sa Interpolovih lista, prevrtače i ostale svih vrsta i tako dalje, i sad će oni ići da naplate tu podršku što će on morati njima da otvori i otvorit će, i na sve ovo što se do sada dešavalo, mislim da ide sada jedan jako težak period za sve nas, ali mislim da generalno će dva događaja dovesti do ubrzavanja svega što se desilo, a to je znači socijalni, ekonomski, financijski i slom Evropske unije, Evrope i taj talas koji će doći, i na drugoj strani znači unutrašnje nezadovoljstvo građana zbog takve vladavine. Da samo biti, znači sad čeka jedno vreme potkazivača dolazi, da. I to moramo svi da budemo ono svesni toga i da to tako prihvatimo kako jeste, ali ono što bi isto hteo da eto čisto se toga dotaknemo, to je taj neki period pre samih izbora gde eto bili smo svedoci tih negde nazovi, već to tako na određeni način se sada već formuliše i na određeni način se definiše kao podrška Rusije tome svemu, znači to je neka poseta Putinova izgleda tako, i kako možemo tu podršku, po znacima navoda ili već kako lično Vučiću, da objasnimo, da li možemo tu istu vezu dovedemo i onu podršku Milorada Dodika u onoj emisiji kada se pojavio. Da, što se tiče toga, to su dve potpuno različite stvari. Znači Milorad Dodik je, on to tako radi jer je isto napravio od Republike Srpske ličnu prćiju, i sve to što radi, on je, to je tipično ono, Republika Srpska, to sam ja, i na čitavom tome se bazira njegov kriminal. Znači situacija u Republike Srpskoj je katastrofalna, ekonomska, ljudi beže, i on ima, znači sam način da je glasanje je potpuno besmislen i prosto neverovatno da do koje mere misle da su ljudi debilni, da to ne mogu da shvate, tako da to ne bi poredio sa ovom jednom velikom svetskom igrom koju igra Putin. Ja sam objasnio u jednom tekstu pre mjesec dana kako Putin funkcioniše prema mom mišljenju. Znači on funkcioniše tako da, pošto je prešao posle Staljingradske bitke koja se odigrala u Siriji, znači Putin, da objasnim, ne znam. Molim te. Znači Putin, ono što masa ne zna, znači Putin, odnosno zna, ali prelazi preko toga. Znači Putin dolazi iz visokofrekventne struje KGB-a. Znači on se bavio špijunažom i kontrašpijunažom. Znači to je sad elitne jedinice oficirske KGB-a koje je poslato u DDR na
Znaš se zbog čega, jer je to bila ta prva linija prema sovjetskom bloku. Dakle, on je prošao školu. Drugo, njegovi mentori, znači od profesora Sopčaka, koga ja lično jedno 3-4 puta sam upoznao u Petrogradu 90-ih, koji je fenomenalan lik. Znači, on je prošao tu školu poštovanja pravnih oblika i međunarodnih obligacija i poštovanje međunarodnog prava. I to je ukorenjeno u njemu. Tako da je njegova vladavina, znači njegova vladavina u međunarodnim odnosima, pokazala da on nije napravio ključne greške, prvo recimo u slučaju Ukrajine, da je ušao u Ukrajinu, kada su lažni srpski rodoljubi, patriote i taj estradni profiteri rekli, sad će Putin da uđe, a nije ušao, sad će onda izda Ruse u Ukrajini. Znači, Putin, to je bila zamka. Putin je odlično znao da to zamka postavljena za njega i zato kod njega u njegovoj ličnosti postoji taj drugi deo, to znam iz Moskve, znači da on ima svog kome se ispoveda vladiku moskovskog i znači taj njegov pravoslavni duh, ta dobrota i duša koja postoji u njemu, znači mora negde da se smiri da bi donosio odluke mudre i državničke, jer on je čovjek odrastao na ulici sa tučama, mali je bio rastom i morao je dobro da vodi računa, da promeri gde će ući i gde neće ući, a ona priča kad je dao Medvedevu intervju oko pacova, jako interesantno, on je rekao, pošto u tom njihovom kvartu, to su one ruski stambeni staljinistički blokovi, gde unutra dvorište i deca su se igrali, tu je sad bilo mnogo pacova. I on je kaže, ja sam shvatio jednu stvar, da kada pacova lovim po dvorištu, ne smijem ga dovesti u stanje da dođe u ćošak, jer on kad je u ćošku, ona počne da skoči na tebe. I tad je najopasniji. Jer ta metafora je jako dobra. Dakle, on je prošao školu KGB-a koja i on ima usađeno to u sebi da ne sme da krši osnovne međunarodne elementarne prava, međunarodne prava, to što su Amerikanci radili što su hteli, i on je shvatio da je zamka postavljena u Ukrajini, jer onda je ušao u Ukrajinu, bez ikakvih problema je mogao da uđe, što se tiče vojno, on bi bio taj koji bi bio osuđen istorijski za zločin upada u drugu zemlju. To što su jedinice regularne hrvatske vojske prešle u Republiku Bosnu i Hercegovinu, pa su od Ozgo preko Bosanskog Grahova dole mog sela Strmice da izvršili invaziju i to sve uradili što su uradili, znači to je međunarodno sve bilo dozvoljeno, jer Amerikanci su tada bili najmoćniji, ali on to nije uradio iz prostog razloga što je nije teo da prekrši taj. Pa kod Erdogana, znači ima niz tekstova, sam pisao o tome, znači to je nova bila zamka. I tako nije zamki, znači taj trenutak kad vi, znači da je znači dokazano da je Erdogan dobio nalog da se obori i stradanje tog mladog momka pilota, koji uopšte nije ušao u teritoriju Turske, znači i tu je suzdržao. A intervencija izvršena u Siriji je izvršena na poziv legalno izabranog predsjednika Sirije. Šta mi misli o njemu? To je potpuno nebitno, ali on je znači legalno izabran. Da. I on je pozvan, znači Putin i jedinice su pozvane da mu i on je to uradio. Dakle, kad to sve znamo, znači Putin ne interveniše tako što će stvoriti svoju televiziju, svoj radio, svoju partiju u Srbiji i sada, znači sve što se dalje kod Trumpa, znači potpuno je jasno da su Putinovi hakeri odradili posao, da su Putin, znači da čitava mašinerija njegova bila upregnuta u Sjedinjenim Američkim Državama, ja sad znam iz poslovnog sveta, bila je upregnuta za pobedu Trumpa. I Trump ne bi pobedio da do te pobede. Znači, pobedom Trumpa, bez obzira kakav je Trump, bez obzira na sve negativnosti Trump, ali se došlo je do smirivanja tenzija u odnosu na onu satanističku bolesnu vešticu, ludaču, koja bi izazvala katastrofu. I to sada kad prebacimo ovde kod nas? Sad to kad prebacimo ovde kod nas, to znači sledeće, znači, ne može Putin da dođe i da oformi između mene i tebe, da dođe sad do nas ujedini i da ja i ti napravimo partiju, pa sad nam se pridruže drugi i da, pa, i sad on, ne, to mi sami mora da uradimo. I šta je on uradio? Pošto vodi, znači on zna ukoliko dođe do napada na Rusiju da će biti 6 frontova otvoreno, minimum. Jedan od ključnih frontova će biti Balkanski front. Pošto iz dobro obaveštenih izvora mojih prijatelja u vrhu gore Kremlja, znači Putin obožava Srbe. Istorijski, tako smatra nas izuzetnim narodom. Znači pogotovo što
grofa Vladisavljevića postavlja kao u rang vrhunskih ruskih stratega, koji je povukao granicu prema Kini, koji je postavio tajnu obaveštajnu službu i tako dalje, znači ono što je njemu sve blisko i njemu strateški Srbija treba, znači ne samo što je emotivno vezan za Srbe i Srbiju, znači njemu strateški Srbija treba da on hoće da napravi, ukoliko dođe do rascepa na Balkanu, znači da napravi pravoslavnu zonu svoga uticaja, jer jednostavno sve se radi iz imperijalnog interesa da se što dalje granica potencijalnog rata pomeri iz Moskve. Onda on kad igra znači nema vremena da se bavi izborima u Srbiji kad je potpuno unutarnja situacija jasna da se nema srpske elite koja se ujedinjuje, koja ide na suprotiranje na diktatora i ostalo, i on prihvata čoveka koji je već, ali tako kako ćemo, pravno, legalno na nekim izborima sve to dobio i naoružava Srbiju. Znači u ovom trenutku, tako ja to tumačim, u ovom trenutku za njega je važnije da se Srbija naoružava, a ne ko je predsjednik Srbije. Jer on tog predsjednika Srbije može da sruši kad hoće. Znači, ako bude hitno trebalo da se ruši. Znači on se naoružava Srbije. Znači, i on prima imajući sve informacije da ovaj stvarno dobija ovo što je dobio, svi smo rekli, znači Srećko Mihajlović, koji je jedan od najboljih istraživača još od 70. godine, gotovo ovu procenat pogodio i potpuno jasno da će, znači Putinu u ovom trenutku apsolutno, pošto nema nikakvog želje da on organizuje nekoga tu, da on finansira i ostalo, jer se ništa ne dešava kod nas, znači on stavio je preči zadatak da se Srbija naoružava, da je to mnogo važnije, a onda u periodima koji bude dolazio, onda će doći do vrlo brzog tog obrta. Tako da, optužiti Putina da on nije se umešao u izbore u Srbiji je potpuno suludo, jer to jednostavno nije u njegovoj politici. Ono što inače ne čini već godinama, to naterao sam sebe juče da eto oslušam tih nekih hvalospev o sebi sadašnjeg premijera, budućeg predsjednika, pošto to je sad za 20, to je čoveka koji je 2-1 sada trenutno. Nije mi promaklo to da je on otprilike prvu neku zahvalnicu poslao, bukvalno adresirao tamo prema Rusiji, odnosno naravno Putinu, da li druga bila Orban, i treća, kako se zove, Kurz, ili bilo recimo, da li Austrija pa Mađarska, ali otprilike taj neki redosled je bio i pomenuto je tu negdje Evropa. Ona. Da li Evropa sad postaje nužno zlo, pošto mjesec smo pričali u nekom trenutku, pričaš se sa Draganom Petrovićem o tome da je... Mislim da će sada biti raspet, ovaj početak raspeta ovoj godini, znači bit će važni izbori u Italiji, Francuskoj i Nemačkoj. To što je Putin primio Petenovu, znači najbolje govori na koga će on igrati. Da li će igrati na nju ili na njega, zaboravim. Znači, to je sada stvar njegove procene. Znači, ali mislim da igre na desnicu i na jedno i drugo, znači i da sruši se Merkalova. Ukoliko se to bude uradilo, znači tad više ne postoji Brisel. Kad ne bude postao, znači ono što je onaj zao posle pobjede Trumpa, pa sad onaj predsjednik, potpredsjednik Trump koji je rekao, pomozno, kako ćemo mi sad, kad su rekli ovi iz Brisela, pa mi smo mnogo lepo salaživali sa Clintonovima, kako ćemo mi sad sa Trumpom kad je tako nezgodan i ostalo, a onda ovaj umjesto Trumpa rekao, ako kaže uopšte da ćemo mi sarađivati s vama. Mi ćemo ići, to će cijela biti politika Trumpa da ide na dogovor sa direktno državama. Znači, pogotovo što Amerika ima svoje probleme i mora to da se rešava, tako da mislim da bez obzira na sve jučerašnje što se desilo, to je prirodan nastavak jedne potpuno logične promašene politike, a ovaj osjećajući da se klatno počinje menjati je tim redom o kome se sad rekao izgovorio to što je izgovorio. Međutim, raspet će uslediti u ove tri države i naše je sada da čekamo u tom raspletu, da čekamo šta će se desiti, ali ne da čekamo u unutrašnjoj organizaciji gdje treba odmah od danas krenuti formiranje jednog političkog pokreta koji je, ja sam danas šta da se radi, tekst objavio, i mi ćemo krenuti, znači da formiramo grupa stručnjaka, od lekara do inženjera iz Srbije i sveta, svi oni koji žele da se priključe, znači jedan potpuno novi sistem organizovanja, jer je sada potpuno jasno da ova strana je nesposobna,
bilo šta da uradi i sad treba neko da zabode neku, ajde tako kažemo, zastavu i da kaže jednu novu političku ideju koju nema na političkom tržištu i da kaže gospodo, evo oko ove nove političke ideje se okupljamo, a to je politička ideja, oni koji prate sve ono što ja pričam, da ne bi se ponavljao, znači politička ideja direktne demokratije, politike bez političara, politike sa vizijom, nacionalne politike, udaranje osnova pravoj nacionalnoj ekonomiji i ono što je Goethe rekao za sebe da je on nemački kosmopolita, ja kažem ja sam srpski kosmopolita, znači integracija sa tim svetom, ono što su Srbi dali svetu pre tih 7526 godina, onda mi to sad možemo ponovo da damo jer vidimo u kakvom stanju se Evropa nalazi. Ja sam primetio da pre nego što odemo sada na jednu kraću pauzu, ja sam primetio da ste izbacio danas još jedan tekst koji se bukvalno tiče toga šta nam je činiti, da, u kom pravcu treba ići. Ja bih to ostavio za taj neki treći deo ovog našeg druženja, a sad bi otišao na kraću pauzu, nakon čega bi te zamolio da krenemo bukvalno da onako po imence da vidimo kako je ko prošao na ovim izborima i šta će raditi sa tim rezultatima. Mi pričamo za tu neku sistemsku opoziciju koja... Hvala. Poštovani slušalci, na pravom ste mestu, Radio Srbona, Radio Oslobođenog Srpstva, emisija Profilisanje. Moje ime je Tomislav Crnogorac, kako se kaže, dizajner zvuka, Goran Stanarević. Kod nas u gostima Branko Dragaš. Još jednom hvala, Branko, što se odazve u našem pozivu. Naravno, ovo tvoje gostovanje nije samo inicirano ovim tvojim tekstom koji si pisao jutros u 3, koji sam ja pročitao jutros u 6:30, jer ja ustajem jako rano, onda primam građane, pričam malo sa njima, šalim se naravno, 25 sati dnevno, radio koji funkcioniše i tako dalje. Eto, u tom prvom delu smo se malo zakačili te teme koje se tiče predizborne te neke histerije i tako dalje, mada svi znamo već kako se to odvijalo, kakvim neregularnim uslovima, i znamo svi da je to protivustavno i protivzakonito, i koje su se bile te neregularnosti, i autobusi i kolone i tako dalje i tako dalje, postori plakatiranje sa 3 šestice po celoj Srbiji, nego ono što onako negde sada je onako ekskluzivna priča je ta neka sudbina ti, kako se ih nazva, političkih idiota koji su ipak poverovali i nas naterali da verujemo da ipak izbori su jedna od opcija gde možemo da se izborimo za oslobođenje protiv okupacije u kojoj smo već, Boga mi, decenijama. Znaš šta, ja ne verujem u kukavice jajare što masturbiraju po internetu i pričaju o oružanoj pobuni. Znači, učestvovao sam u ratovima, najbolji sam bio vojnik u JNA, tu sam odrastao u Zemunu, večite tuče i ostalo i tako dalje, ali klonimo se rata, oružja i ostalog, jer ako dođe do obrta oružanim putem, uspostavit će se despot koji će biti još gori od ovoga. Znači, ja u to ne verujem. U državni udar takođe ne verujem i smatram da je to potpuni diletantizam, jer je nama potrebna prosvećena srpska elita koja će svoje ličnim primjerom pokazati da ona zaista voli Srbiju. Nemoj da me zoveš iz Čikaga i držiš mi predavanje kako voliš Srbiju, a nisi spreman za tu Srbiju ništa da uradiš. Jesi spreman da dođeš da gostuješ na radiju? Jesi spreman da uplatiš $100 ovom radiju? Ne meni, čoveče, nego ovom radiju, ovaj radiju mora da opstane. I takvi partizanski, da upotrebim taj način, diverzantski mediji koji mogu potpuno da razruše ovoga... potpuno sistem. A mi pričamo, u prvom delu smo rekli, o rušenju totalitarnog sistema. Znači, cilj čitave delatnosti je rušenje totalitarnog sistema da nam se više nikada ne bi desili ti totalitarni likovi koji su nas uništili. Znači, i stvaranje elemenata za direktnu demokratiju, politiku bez političara, ali rekao si u trećem delu šta dalje, to ću da pričam. Znači, ovde smo, ako smo uspeli da objasnimo tendencije velikog cilja ka kome stremimo, onda je potpuno neshvatljivo razočarati se sad u to što smo svi videli da će se desiti. Dakle, svi, ko su politički idioti? Znači, politički idioti su oni koji su učestvovali na predsjedničkim izborima kao kandidati verujući da će u neregularnim, nameštenim, izrežiranim izborima nešto da postignu. Politički idioti su oni koji apsolutno se ne razumeju u politiku, razumeju se kao marica u kriv plot, jer oni misle da je politika
da sjaši Kurta, a uzješi Murta. Ne, naš cilj je rušenje totalitarizma da nema ni Kurte ni Murte. Da Srbija ima 3,5 miliona zaposlenih ljudi, da prosječna, da imamo BDP kao Austrija 400 milijardi, da prosječna plata bude 4000 evra, prosječna penzija 2500 evra i da niko ne može da se seti ko je premijer, a ko je ministar, a ko je predsjednik, jer nikog to zapravo ni ne zanima. Jer svi imaju neke druge svoje stvari, a ne one javne funkcije koje nisu interesantne, zato što jednostavno da budeš na javnoj funkciji, to je neka određene moraš stvari u svom životu da se lišavaš i to nećeš da bude. E to ono čemu mi stremimo. Znači, rušenje tog totalitarnog sistema. Oni koji to ne razumeju, oni su se kandidovali verujući da će na nekom nezadovoljstvu narod, međutim narod je toliko prevaren, građani Srbije su toliko prevareni da nisu naseli na novu prevaru. Evo recimo Saša Janković, njegova kampanja, koliko sam je uspio da primetim i koliko sam ja to pratio, se bazirala negde ukratko na sledećem. I Kosovo nezavisno, i Vojvodina van Srbije, i genocidni srpski narod, ovaj, i to izgleda nije prošlo. Ajde, molim te, a da budemo maksimalno otvoreni, evo, pa samo pogledaj facu tog čoveka. Ajde da nema, samo znači, gnjecavi mrljavko, drljavko koji je tamo mrsomudio po zaštitniku građana, ni jedan problem tamo nije rešio i onda se rešio. Znači, ja sam zastupao ove udruženja manjinskih akcionara u firmama u pljačkaškoj privatizaciji da ih zaštitim i niko to nije smeo da radi i onda smo tim zaštitnicima građana od Đilasa, Narodne kancelarije pa do ovog nesretnika slali tamo glavni njihov odgovor na mesečno primanje od 340.000 dinara. 41 njih je tamo radilo i bilo mi nismo nadležni za to. I onda takvog jednog i 62 druge fioke ono, i šinjela nekog Gogoljevskog izlačiš, lika koji nema energiju, koji mora da povuče masa iz svoje apatije, zato što je to kvazi fol intelektualaca, glumaca i držda nabijem iz kruga dvojke, ubedili sami sebe da će taj lik da pobedi, ali iskreno da kažu, evo, po američkim uzorima, taj čovjek ne bi mogao da se kandiduje za kućni savjet sad ovo što tamo treba, neko treba da vodi, jer prosto neko mora da ima operativnu organizovanost, da vidiš na tome da čovjek stvarno ima neku energiju, znači čovjek je jednostavno potpuno promašen slučaj. Bez i jedna ga samo ne, da ga uopšte, a ne možeš uopšte da sad šta on, za koja je njegova politička ideja, sem ovoga što si ti sada rekao da bi sve u stvari bilo završeno onako kako je već u napred naređeno. A kako ti onda prognoziraš sad sudbinu za građanina Trifunovića, za građanina Teofila Pančića, za građanku Srbljanović, koji su izgubili svog zaštitnika? Da, pa ne, oni su građaneri, ja ih tako zove, malo građaneri su oni. Tako da, taj destruktivni autošovinizam, evo sad recimo još napad onoga ludaka komesara Blesara, ja ga zovem, na profesora Kovića. Oni su jednostavno oni sami sebe mrze, nezadovoljni si svojim životima, nezadovoljni si ostali. Recimo, ja sam tog Basaru razvalio posle onog njegovog idiot luka u Mein Kampf, ono što je napisao, onda sam ja napisao prikaz i napisao tekst komesar Blesara i uopšte se nije više, znači nikad nije jednu prokomentarisao na to, jer jednostavno mora se, kad se uđe u duel sa takvim, moraš da ih nokautiraš, jer jednostavno oni ništa drugo ne razumeju. Znači, to su ljudi koji su plaćeni da budu autošovinisti, da mrze svoj narod, plaće, dobro žive na tim jaslama koje su bile sve do sada pune neoliberalne ideologije koja je potpuno uništila čovečanstvo, sada to sve presušuje i sada oni pokušavaju posljednjim trzajima, ne shvatajući šta se desilo. Znači, ovo je to što je on dobio tih 15% glasova, to su građani koji su glasali za Demokratsku stranku ranije, bliska im je ta bila stranka i oni su ne za Šutanovca i, pazi, Stane Šutanovac i onaj nesretni Živković, pa to je završena priča, nego ljudi koji ne mogu, znači, to sam napisao, ljudi koji ne mogu da smisle Vučića i nisu shvatili prevaru koja se dešava, nego su rekli, ma daj da izađem pa za bilo koga, ponovo glasanje protiva, ne za,
I onda je Saša, ovi su glumci ubedili da je to Saša Janković i on je to dobio. Kao što je Radulović bio kao hit nekih izbora tamo, pa sada više ne postoji, tako će se isto sa ovim Mrljavkom desiti, jer je čovjek jednostavno smešan. I politički, i cela ta ekipa koja stoji iza njega. Oni su dobili te glasove ljudi koji će se u normalnim uslovima opredeliti za neku pravu ekipu ako se bude pojavilo. Sljedeći iz te ekipe sa kojima se Ružica Đinđić nije fotografisala, znamo sa kim se ona fotografisala, je Vuk Jeremić koji dosta toga vidim izučio zanat radići u Jedinim nacijama, došao ovdje i pokušao na jedan, onako potpuno jedan za naše prilike originalan način, o to na zapadu nije originalan način, ali jednog motivatora, jednog onako prodavca tako tih nekih onog kratkih kurseva i ubeđivača u nešto nepostojeće, je pokušao da nas... To ne može kod Srba. Srbi su inteligentan narod. Ta priča ovih po Facebooku i mrežama kako smo mi kreteni idioti nije tačno. Srbi su jedan od najinteligentnijih naroda na svetu. Znači to govorim iz 35-godišnje prakse rada na svetskom tržištu. Znači, ne možeš da prenosiš kratke kurseve američke diplomatije tipa Đinđićevog čaša do pola prazna, do pola puna srpskom narodu, to jednostavno ne može da prođe. Cela ta kampanja je bila potpuno pogrešna, amerikanizovana, što ne može u Srbiji, jer videli smo Koceljevo, Žitorađe je dobili 80% glasova, je dobio Vučić i tako da, znači ne možeš to sa držanjem za ruke sa svojom ženom pričama o bebama i budalaštinama, znači jednostavno to je palo u vodu i šteta tog novca. Znači dečko je potpuno netalentovan. Dečko je kod nas mi smo takvi udarali... Promašio državu čovjek. Da, promašio državu, promašio vreme, promašio doba, ali mi smo takvi, u osnovnoj školi, dobro, ide u radničkom klavu, toga nije bilo u gimnaziji, oni koji prvi počnu da nose kao odelo, dođu u školu, tati neki sinovi, onda počnu da za uške im lupamo dok se ne pamete i ne spuste. Znači, on je jednostavno izašao iz jednog miljeja koji je lansiran, je ušao tu u svetsku politiku, pokupio je te fore i fazone, tu mimiku, kako se sedi, kako ona u stvari je praznina. Dečko pojma nema. I dečko mora da se zaposli prvo kao činovnik. On ima potencijal da bude solidan i dobar činovnik. Recimo, on može da bude neki sekretar u nekoj ambasadi, podatlen da krene, znači da prijem, konzulati i sve ono što se, pa polako da gledi neko i možda neki maksimum za 25 godina jeste da bude negdje ambasador. To... Znači, nije, za njega još nije sve završeno. Ne. Znači, pa svako ima, mesta, znači ja sam pristalica toga da svako ima svoje mesto u onome preporodu koju Srbija traži. Znači, to Vučić može da ima svoje mesto, možemo da ga postavimo ako voli Nemačku da bude ambasador u Nemačkoj, možda bude ambasador u Briselu, nemam ništa protiv. Znači, skloni se, jer u ekipi koja dolazi sposobnih ljudi, ti ne možeš da budeš vratar. On ne može, znači, šta si pravnik, da? Donesi mi minimum 5 ugovora koje si ti napravio međunarodnih, ti ugovorio, napravio i ti potpisao da ti kao pravnik stojiš iza toga, a dve strane koje potpisuju taj ugovor su se saglasili da bi mogao da idemo, da nema, ne postoji, minimum 5, a da ne pričamo dalje. Tako da možemo u tom političkom, da ne bi došlo do ponovo obračuna Srba među Srbima i gubljenje entropije, znači svako treba, ako se postave principi, znači da li će neko sad da uđe u operacionu salu i da radi posao hirurga? Pa neće. Da li će neko da uzme, da sedne za oči ako ludak neki, pa će avion da sruši i ostalo. Znači, a u politiku, odnosno vođenje države, to sam već pisao mnogo puta i govorio, najsloženiji operativni sistem je država. Znači, ja sam poniko iz bankarstva, znači poniko sam iz velikog sistema banke, gde sam, znači, krenuo od stručnog saradnika i dospeo do trgovanja od 100 miliona dolara dnevno i zarade od 3 do 5 miliona dolara dnevno za račun Jugobanke. Pa sam vodio jednu banku, pa drugu banku, ali sam sve to prošao. Znači, i onda, znači, znamo dozdo zanat kako funkcioniše. To je u svakom, u novinarskom zanatu, to je zanatlija.
Znači, to je to za koji onda zna. I sa tim onda iskustvo. Onda, onda ti ljudi mogu da naprave ono što Srbiji treba, preporod. A taj preporod znači ne stope rasta dečko 2,8%. Nama treba stope rasta 100%, 30%, 50%. Zašto? Pa zato što smo mi, zato što prodavačice rade za 25.000 dinara. Alo čoveče. Treba brz rast. Treba brz, na, na kapacitetima koje mi imamo sve to moguće i na ogromnoj količini novca koja kola planetom. 52.000 milijardi svakog dana se okreće, ne zna gde će, šta će. Znači, međutim, ti ludaci nemaju pojma. Mali broj ljudi u Srbiji znaju šta se dešava u ekonomiji i financijama sveta. E to je sad nesreće Vuka Jeremića, vraćamo se da ga zaokružimo kao promašeni lik, kao politički idiot, tako što tim manirima ne možeš, ti to možeš da prođeš možda u Teksasu, možda prođeš u Američkoj nekako, ali ne možeš da prođeš, onda, to recimo Đinđić imao problem, eto, ja sam dosta, ajde, učestvovao i pomagao u toj njegovoj transformaciju od potpuno jednog mucavca sa jednim velikim strahom pred medijima i tako u čoveka koji počinje da vlada ovaj tim medijima. Znači on jednostavno nije političar koji se bavi sa čovjek koji je u politici i sa narodom, on mora da nosi iz tog naroda nešto tog naroda. Znači ne, znači to što ne može ti da Tadić dođe kod Putina i lupi ga po ramenu. Alo bre čoveče, pa ne možeš tako se ponašaš prema, znači jednostavno to nije primereno. Znači on Vuk Jeremić je i u tom dodiru sa masom je bio potpuno krut, ali sad gledamo profesionalno, bio potpuno nije u atmosferi srpskog tog naroda istog. Znači, to je sve bilo izveštačeno. Znači, tu, znači što, pa ne možeš u Srbiji da se držiš sa ženom za ruke i da si na billboardu. Pa svaki muškarac će recimo nosi se, bre, otio si se za ruke, to što ćeš da radiš u radi kući, bre, pusti me na, ovo su ozbiljna vremena i traže ozbiljne ljude, tako da je dečko prošao i ovo što je dobio je mnogo prema novcu koji je uložio. Da. Sad u onoj dalje, ne bi cirkus bio cirkus i pored ovaj, da kažem, i hodača po žici i ovi što ovaj, vrte, ono, vrte se po trapezu i ovaj, bradatih žena i svega ostalog što ide sa cirkusom i krotitelja životinja, ne bi cirkus bio cirkus da nema svoga klovna. Ovaj, ja mislim da to negde sledeći po tom nekom rangu ili već po toj nekoj osvojenim nekim glasovima je ovaj, lik Beli. Jeste, mislim, meni su pisali kako to namešteno da su njega oni gurnuli, ajde recimo i da ni on je meni simpatičan, ali i ok, to mogu da prihvatim na tome kad tvoja plata bude 3000 evra, pa nas zezaju birokrate za neku zajebanciju njihovu, imamo stan, i onda se pojavi takav lik gde onda mi svi pravi, znači, uslovno rečeno, dokoni smo, pa onda hoćemo da taj sistem unapredimo tako što ćemo ga iskarikirati, ali u uslovima tragedije, u uslovima nije primjerena komedija. Znači, da, ako smo već hteli da napravimo, znači, ipak Italija na mnogo višem nivou, bez obzira na sve probleme, znači, Beppo Grillo, ako smo hteli da napravimo, onda je to jedini Beppo Grillo koji ima nacionalno, je bio Lane Gutović. Znači, to je Šojić koji bi ušao u drugi krug. Šojić, znači, da Srećko Šojić, odnosno Lane Gutović, da se pojavi, zato što je inteligentniji od ovog dečka. Ovo je dečko ipak provincijalac. Znači, zato što je faca, zato što je harizmatičan, zato što, znači, njegovo gostovanje na BBC-u je katastrofalno bilo. Nemoj da ideš da prikazuje da se oni sprdaju kako su Srbi budaletine, pogledaj šta, kako to politika izrugivanja, zašto spraviš tu, neću da nastupa na BBC. Znači, to jeste dobra lokalna priča i lokalna zajebancija. Ja, evo, krajnje, mislim da nije pripadao nekome da neko to namerno izmislio, nego to je priča iz kraja pa je krenula i tako dalje, ali dečko, nije mesto i nije vreme. I dva su ona najbolja primera, prosto sam ih testirao kod običnih ljudi kad sam razgovarao, pa zašto ne on? Pa dobro, pokvare ti se kola, imaš jedina kola. Pa li ideš kod nekog zajebanta u tu lokalnog ili tražiš najboljeg automehaničara. I druga stvar, znači, desi ti se nešto teško, bolesno ili ovo ono, pa da li ideš kod onoga koji tek u prvu godinu medicine upisao ili tražiš najboljeg stručnjaka. Nije vreme za zajebavanje, jer je
toliki broj, 35.000 ljudi umire. Karcinom se povećao svake godine 3 do 4.000 povećani broj ljudi koji obolevaju. Iseljava se narod. To nije za zajebavanje. I politika nije za jebancija. Izvinjavam se, ali moramo orgina, moramo otvoriti do kraja. Politika je najsloženiji, najteži oblik zanata, jer se upravlja milionima ljudi i tu nema za... Kada naši standardi budu tako visoki da ne imamo dokolicu, nemam ništa protiv da se i to pretvori u sprdanje i zajebavanje. Ja, polako, sad, evo sad dolazimo već do ovaj takozvanog patriotskog bloka koji je nepostojeći, pošto taj blok ne postoji, ali postoje sada tu neki kandidati koji su pokušali na neki način da tu neku svoju politiku, ako to tako može se kaže, su pokušali da na ovim izborima iznesu i da ostvare neki rezultat. Ja sad ne mogu da se setim kako to već nije bitno, nije ovo što je bitno, ali evo recimo idemo Boško Obradović. Znači, neko može da bude lokalni čačanski političar i da to bude kraj. Ali nemoj da menjaš, znači, ja Boška znam 15 godina, i on je ovako, ne znam da li ćeš se sad ti kandidovati, i on je ovako prvi put vodio intervju sa mnom tamo negde pre 15 godina. A neću kandidovati, kad smo zapalili i tako dalje, to je bio jako dobro, on se tad probio i počeli smo, ja sam podržavao Dveri kao nevladinu organizaciju za sve ono što su u startu radili, za očuvanje i tako dalje. Pomogao sam i rekao da treba da uđu u političku stranu, ali ne tako neko idiotsko starešinstvo i neke budalaštine, tako. Međutim, to otišlo sad potpuno u drugu krajinu. Znači, ta vrsta promjene imidža je prosto neshvatljiva. Drugo, ne možeš ti da kaže, ja ću sada se kandidujem, jer ja sad, znači ti da bi se, ti, znači nisi prošao zanat, znači da bi ušao u firmu koja je spoljno-trgovinska, mora da imaš zeleni karton. To je staro vreme, pre 30-ih kad sam ja počeo, moraš da imaš neku referencu. Znači da ako hoćeš da ideš za kandidata, za kandidata za predsjednika države, onda moraš da imaš referencu takvu. Znači, neozbiljno, neodgovorno, potpuno diletantski i nadmeno naučeno na pamet, i znači to jednostavno, znači tu jednu odličnu nacionalnu ideju koja treba da se ukrupnjava, on je sad dobio to što je, znači da li su uzeli tih svojih 380.000 ili nisu, pojma nemam, znači to više nije bitno. Znači, obesmišljena je patriotska priča zbog takvih pojedinačnih egzibicionih nastupa. Na sledeći tu na nekoj listi je Aleksandar Popović, mislim tu negde. On je dečko vaspitan. On je dečko kulturan. On ima svoje reference, ali njegov problem je što on on igra uvek pogrešnom filmu. Znači on je on može da bude izuzetno koristan u stručnom timu Vlade nacionalnog spasa za neki resor hemije, farmaceutike i tako dalje, jer ja mislim da on ima jedan potencijal, ali on igra na potpuno pogrešnom mestu u timu i on ne može da bude lider, iako se trudi, jer nije harizmatičan, ne može da vodi, znači jednostavno, ja sad govorim menadžerski, znači mislim da je dečko vaspitan, kulturan, da može da bude jedno umiveno lice Srbije, ali on igra potpuno pogrešnu priču. I tako, znači, je on bi u nekoj sledećoj ili budućoj Srbiji, ono koji, za koju se ti zalažeš i otprilike... Ima mesta za njega u timu, u timu da bude kapiten nekog tima gde on doktorira ovde i da okupi te ljude i da tu daju reši dalje to farmaceutika, ono gde on stvarno, znači, i da izađe u svet, da predstavlja Srbiju, znači mislim da on taj potencijal ima, ali za ovo on jednostavno ne snalazi se u ulozi koja mu je data. Da. Sledeći iste, da kažem, te lige sa te strane je Vojislav Šešelj. Znači, to je Novac je uradio ono što je uradio. Ja sam uvek pričao od dana kada je Šešelj izbjegao iz Sarajeva, ja sam tad bio student, mi smo skupljali novac u SKC-u i za Šešelja. I iskreno smo to radili od tih naših studentskih, ajde kažemo nekih, što smo radili na crno, levo, desno i ostalo, ili studentskih kredita. Ja sam imao radnički kredit kao i siromašne porodice, ali sve posle toga kod Šešelja je bilo napadno, lažno, i nikada nisam mogao da to prihvatim,
i mislim da je od 90. godine Šešelj najbolji hrvatski projekat u Srbiji i da je on uvek mora da odradi svoj posao. Sama činjenica da je u svojoj autobiografiji Manojlić, hrvatski general, rekao da je Arkan radio za njih i da postoji još neki koji rade za njih, ja mislim da Šešelj taj koji isto radi za njih, tako da ovo je sve izrežirano bilo i kurvanje i jajarenje sa uzetim novcem je čak njegovo biračko telo prepoznalo i to nije moglo da podnese i otuda tih 14 osta. Znači, taj... Mislim, tu je najveće razočaranje, mislim, među tim glasničkim telom radikala. Pa, zato što, kako da, povredio je dostojanstvo jednog radikala i onog pravog radikala, koji je, znači nemaš ti tako da se Kurt tučeš Tomu Nikolića za sve ono što treba da ga tuče, nije to sporno, a onda prema ovome jer si dobio, znači ima tačno ljudi koji su iznali koliko je para dobio, to je potpuno jasno, znači Šešelj je projekat koji radi na novac, tamo gde se Šešelj pojavi, tamo problem je srpstva i ostalo, znači kad neko uzme i zapali američku zastavu, znači ja sam to 90. pisao, govorio i rekao, ljudi, ne smemo da palimo američku zastavu, jer 300 miliona ljudi kad dođe sa posla uveta ili škola i ostali i vidi da je neko zapalio zastavu američku. Da li je on Španac Amerikanac, Srbin Amerikanac, Irac Amerikanac, on Ameriku doživljava kao svoju domovinu i ima sad neko tamo pali. Znači, Šešelj je to namerno radio i tako je cela priča ta. Znači, sve znamo od povlačenja pištolja pa nadalje i to se sad jedno potpuno izduvalo. Umesto da je kao pobednik Haga, bez obzira na sve to što je namešno, on je pobegao u Hag, jer ovde su bili obračuni i on je zato otišao u Hag, a onda je tamo napravljen taj dogovor, jer oni zapravo njega uopšte nisu ni mogli da osude i on je svojom inteligencijom hercegovačkom porazio te kretene na pravi način, ima i tekste koji sam ja, znači mi smo potpuno suprotno shvatanja srpstva i ostalo, ali kad je bio u Hagu ja sam rekao da odlično, tako treba da se brani i umjesto izlaskom iz Haga da se uvek ovečio, postoji, rekao ja sad više, suzao sam jedno to mesto i ostao bi u istoriji poznat kao neko koje on se prostituisao do te mere da ga je njegovo rođeno članstvo potpuno izdalo, što je najbolji dokaz da narod nije glup, da prezire kurvanje, jajare, poltrone i one koji uzimaju pare na njegov račun, tog naroda. Da, jedan od, da kažem, negde regionalnih tih heroja ili bar tog neka dela teritorije u Srbiji koji ja onako negde u slobodno vreme nazovem Užička republika, pošto da kažem to je jedino neko mesto u Srbiji koje, ajde da kažemo, gde neki zakoni ne važe Srbija, gde žive uglavnom Srbi. Pošto poznamo da postoje mesta u Srbiji u kojim ne žive uglavnom Srbi i u kojima zakoni Srbije ne važe. Ali jedno od tih je Užička republika i Stamatović, kako bi njega... Ja čoveka znam iz nekoliko susreta, znači u cijeloj toj, znači kao nešto što bi važilo za ovoga Popovića, važi za njega, znači nemoj, ako si prvi u svom regionu, u svom selu, u svom mestu, nemoj da budeš pretposlednji tamo gde ti nije mesto. Znači za njega ima mesta u nečemu što se bude radilo, ali sa tačnim zadatkom šta treba da se radi. Sad pričam menadžerski. Znači, to je kao u bankarstvu. Ne možeš šefa ekspoziture da staviš za direktora filijale. Znači, jednostavno ne možeš, jer on nema taj kapacitet. A ne da ga podigneš za direktora celog sektora sa stanovništvom. Ne znam da li sam objasnio. Znači, ne može neko koji odlično igra u ne znam, Kuršumliji, kad čim ga prebaciš u Čačak, on ima problem, zamisli do Zvezde, Partizana ili do Reala, znači to su tere. Znači, može da bude koristan, ima svoje neko mesto, ali ne u ovoj potpuno promašenoj priči, tako i prošla. Da, ajme još evo za kraj, još pošto ne bih komentarisao ni Čanka, ni ovoga, kako zove? Parovića. Da, to je. Ali Aldo čisto ono Radulovića, koji u nekom trenutku odlučio ipak da bi on prebio PR ovog Belog, nego da, on je čovjek doživeo stečaj i sad ide u bankrut. To je priča. Znači, to je čovjek i smešan. Znači, on meni podsjeća na 6. maratonca Trče počasni krug. Znači, čovjek je potpuno komedija.
Znači, ne, ja sam to u samom startu, znači on čovjek prvo mora da se razjasni. Boga peva sa... i ono sirovnu gitaru. Da, pa pazi mi se i te vrste budate. Ima i za njega mesto u budućoj Srbiji. Pa okej, da vidimo prvo šta je radio tamo za... Za ovo dvojicu mogu da kažem, za ostale ne mogu da kažem. Jednostavno mora prvo da se vidi... Pa idemo ono G-dur, moli. To a to, da... to sad je za nje okej. Okay. Ali šta ste reći, ja imam strašnu odbojnost prema stečajnim upravnicima. Ja sam znao šta su radili, ali... Pričao sam o mali to. Da, popio je nokaut iz prostog razloga što je... mnogo hteo, mnogo započeo, dečko nema nikakvu apsolutno ni ideologiju, ništa, znači jednostavno to što se uzdigao se na glasovima tih građanera koji traže nešto, oni su sad svi preleli kod Jankovića i da ima malo klikera, znamo bi da to je potpuno vidljivo, da će svi da odu tamo. Tek će se sad i ta priča vezano za Savamalu i ko je tu dobro, ajde, naravno da to neko rušenje pod fantomkama noću, naravno da je nedopustivo nekoj Srbiji za koju se zalažemo i ti ja, ali isto tako načina kako je to uopšte taj samo ceo kraj, kako je i privatizovan i ko je tu bio stečajni upravnik i tako dalje, sva što tu ima nešto još da se sazna, sigurno. To ćemo saznati, nećemo nakon pauze, odnosno i na pauza, počnemo pričamo o tome šta sledi u Srbiji i u kom pravcu treba ići. Važi. Pošto slušalci Radio Srbona, evo nas ponovo u studiju. Ova pauza koju ste, eto, neki od vas verovatno su sa nestrpljenjem očekivali nastavak ovoga svega, ali ovog našeg intervjua večerašnjeg, ali eto čisto moram da uradim sad jedan mali, što bi rekli, malu jednu reklamu. Jednostavno u našem programu na Radio Srboni svako veče od tih nekih 20 časa ili 8 sati uveče mi emitujemo uspavanke za mališane za laku noć i to je već onako tradicija uspostavljena ovde u poslednjih 4-5 meseci otkad smo i krenuli sa emitovanjem programa na Radio Srboni. Sa nama u studiju, kao što znate, Branko Dragaš. Eto, pričali smo malo i o tim nekim uvodnim sekvencama kad je u pitanju ovaj cirkus koji se desi u nedelju. Naravno i o svim učesnicima u tom cirkusu i tom zamešiteljstvu. I ostali smo sada dužni, taj neki treći deo emisije u kome ćemo razgovarati na temu onoga gde se sada trenutno nalazimo i šta je nama činiti, jer... Evo, ako mi dozvoliš, Branko... Nego jutro sam, htio sam to da podelim i sa tobom, je da jutro sam dobio poziv negde oko nekih, nakon što sam pročitao onaj tvoj tekst, i to je bukvalno taj neki znak koji tako dobiješ poslat od ozgo. Zvao me jedan domaćin, neću da kažem ni ime, ni prezime, ni odakle me zvao, čisto zato što, eto, nisam ga pitao za dozvolu, ali on se sa porodicom sklonio iz Beograda pre nekoliko godina. 69. godište, eto toliko ću da kažem, i sada ta porodica napustio Beograd i otišli su negde u neko zelenilo, u neku prirodu. Aha. I to već funkcioniše, boga mi dobro, jer već na putu ima 11. dete. Bravo. I dovedi ga bre u emisiju. Ja sam mu to predložio, rekao da još nije spreman, kad bude došlo vreme za to, ne treba, da bude. Naravno treba da bude i mi ćemo to da promovišemo maksimalno u tom nekom periodu koji sada dolazi i sve ovo što se dešava ovde u Srbiji, mi sve to gledamo kao jedan, eto, to je deo nekog našeg života, ali pitanje je o tome, ono što si ti rekao danas u tom nekom tekstu, ne pitajte vi šta će Srbiju raditi za vas, nego šta ste vi spremni da uradite za Srbiju. Nisi to ti rekao, to je rekao neko pre tebe, ali u svakom slučaju jako primenjivo. Šta mi treba da uradimo za Srbiju? Znaš šta, znači, sada prava borba tek počinje i pravi igrači će se tek sada videti. Tako da nema uopšte razloga apatiji, beznađu, ludilu, sve ovo što smo analizirali u ova dva termina, ova dva prekida, znači su pokazale da smo to i očekivali. Kakvo razočarenje. Dakle, oni koji su dali živote da bi mi govorili ovaj jezik, koji je star 7525 godina i za dva dana treba da obeležimo, jer normalno da se nova godina u rađanju proleća obeležava, ne usred zime kada je vreme nije.
Znači, to je potpuno ono... Jer se rađa godine. Jer se rađa nešto novo. Dakle, sada je potrebno jednostavno u tom kontinuitetu shvatiti da iza nas su žrtve ljudi koji su ugradili u našu slobodu, u naš jezik, u naše pravo da imamo svoju državu, u naše pravo da živimo na svojoj teritoriji, da smo mi autohtoni narod. Uopšte me ne zanima da li smo mi bili u Indiji, to me uopšte ne zanima. Zanima me da smo mi autohtoni narod, što znači da imamo pravo na svoju kuću i da ne mogu da nas gaze. Da ne pričamo sada Etrurke i ostali i tako dalje. Znači sada, to je vrlo važno za podizanje korena, znanja korena o sebi, za podizanje svesti o sebi. Da nije, znači taj malograđanski kniks poklon pred lažnom Evropom krstaškom, koja nam je od 90. na ovamo, pa naročito od 2000. na, a čitava jedna generacija je izrasla na tome, namestila neoliberalni koncept, koncept krivice, odgovornosti do genocida, je potpuno bio sumanut, pogrešan i zato ga treba odbaciti. Dakle, sada jedno doba je završeno, dobio si sve što si dobio, sad kad si najmoćniji, ja ti kažem da si najslabiji, jer u stvari imaš samo 10% glasova, sad, jer ogromna većina je potpuno bila, čutala je, nije nasela na to i to je jedna velika šansa. Šta sada dalje? Znači, ne mogu više diletanti politički i politički idioti da upravljaju ovim narodom, nego mora sada da se raši u naredni, znači koliko će to trajati, znači hajde stavimo da je to 5 godina. Pa zavisi od nas. Zavisi od nas, to kaže joj pa de je 5 godina, pa onda izađi iz cele priče bre. Za 7525 godina, pa šta je tih 5 godina? Jeste mnogo u našim životima, ali mi život ne možemo da posmatramo samo ono materijalno što mi uspemo za našeg života da uzme, jer se nastavljaju, kao što mi nastavljamo naših predaka, tako nastavljaju naša pokolenja. Znači, a koji je smisao toga što ti pišeš? Meni su pričali, pa zašto? Međutim, smisao postoji, jer to nije isprazno. Po ljudi koji su se u trenucima pogubili, odjedno vrati, pa ima neko ko slično, jer ja ne radim ništa drugo nego što neki ljudi isto osjećaju. To je duh nekog vremena. Ja sam samo da kažem, izborio se da budem privilegovan da to prvi kažem, jer dugo to radim. Znači ima to sada smisla. Pravi se sada jedna, recimo, tekst je do malo pre bio čitan, 350.000 ljudi je čitalo taj tekst. Znači, nisu oni to čitali odu nekome, nego oni su, ili oni tako osjećaju. Znači, i od toga kontakata i tako dalje. Ajmo to sada pretvorimo u nešto što će dati rezultat. Da bi to nešto dalo rezultat, mora da se vide cilj. Šta da radimo sada? Znači, onda sam ja objavio kako dalje iz maja 2000. godine, pre oktobarskog dešavanja, tekst koji je pokazao šta će se desiti. Znači, program za spas Srbije, kojega svi mogu da vide na sajtovima iz 99. godine, potpisujem najbolji nacionalni program u 20. veku. Ozbiljan presek, da se tačno znali koliko, kako vojska treba da izgleda, tako da, znači, u ozbiljnoj nameri da se stvori prava država. I tekst kako dalje iz 2012. godine, da sam pokazao elemente šta tu treba da se radi, i sad ponovo s ovim tekstom šta dalje da radimo. Znači, presek stanja, podvučemo sada crtu, pogledamo se oči i kažemo, gospodo, to je sada to. Imamo to što smo sve izanalizirali, da bismo krenuli dalje, neophodno je potrebna nova politička ideja. Te nove političke ideje nema. Ta nova politička ideja mora imati uporište u moralnoj vertikali. Znači, ako smo se mi danas dogovorili da ja dođem u 7 u emisiju, ja sam 4 minuta pre 7 bio tu, tebe ne zanima da li sam ja imao problema u porodici, na poslu, da li je gužva bila, znači mi smo se, dogovor kuću gradi, kaže stara srpska poslovi. Znači, dogovor, moramo da se vežemo za reč. Stari, ja sam odrastao uz generaciju 1880. 1910. u Strmici u Dalmaciji, odnosno ovdje sam rođen, ali sam tamo išao na pašu, na koleđ. I onda su oni meni pričali kako su prodavali, ovaj prodaje tamo magare, konja, bika, nije bitno, on kaže 20 dinara, daću ti 10, ali 10 da me čekaš, brka ti, brka mi. I uhvate se za brk, nema ugovora. Da, da, da. Prodaja na brk. E, ta metafora nama treba. Nama trebaju ljudi
koji imaju moralnu vertikalu u sebi. Znači, vo se drži za rogove, a ljudi za brk, čovjek za brk. Za brk ili za reč. Znači, to mora da bude osnov svega. Znači, imaš mobilni telefon, poslovan si čovjek, i zvoni ti mobilni telefon, ti se ne javljaš. Ne javljaš se na e-mail. Na e-mail koji, znači, svaki, znači, to su osnovi profesionalnog ponašanja. Znači, na svaki e-mail odgovor ne je odgovor. Ne sme da visi, jer si ti poslovno, to su disciplina ponašanja u poslovnim komunikacijama. U političkim komunikacijama mora da se prestane da laže i krade i da se centar postavi na učenju. Od mene svaki dan učim. Od male deteta učiš, vidiš, gledaš do literature 100-godišnje, 1000-godišnje, tako. Znači, učenje, rad i štednja. Znači, to mora da bude elemenat. Ono, to je sve ukorenjeno u našem već mentalitetu. Ne treba nama nikakav protestantski mentalitet kad to 7000 godina već to postoji. Samo probudimo to u sebi. Znači, to samo treba, ne da to postoji, to samo treba osloboditi tu energiju koja tu postoji. Znači, ne lažem i ne kradem zato što sam vaspitan da to ne smem da radim, nego moramo da stvaramo. I onda treba da kažemo, dajte ljudi reference sada. Ako nam je cilj stvaranje humanog društva u kome će u osnovi biti građanin koji će kome će institucije omogućiti da bolje živi, onda u tom humanom društvu, znači, nama treba direktna demokratija. Znači, oblik direktne demokratije, nisam ja mislio sad od jedan puta, pa sve, ali oblici direktne demokratije su u Švajcarskoj, oblici su u Norveškoj, delovi Finske i tako. Znači, ima već po svetu to, mi smo jako mali i idealni za taj oblik direktne demokratije. Ne moramo mi odmah ići na ona krajnja rešenja da ja kažem predsjednik države svaki dan se menja. Ma šta će nam predsjednik čovječe države? Jedan čovjek, nego 365 predsjednika država, to je počasna funkcija tog dana je domać, kao dežurni u kliničkom centru, ujutru uzeo u 7 sati, sljedeće jutro predao, ili u vojsci koji je služio vojsku. Znači, on je radi popravo. Iza njega stoje čitavi timovi i on ne donosi odluku, niko nije samo protokolarna ličnost. Znači, to je nova politička ideja. A ima li to negde? Pa čekaj bre, a da li je Vinčansko pismo se negde prvo javilo? Pre toga nigde nije postojalo. Pa nije postojalo. Znači, ne zanima me, ajmo da pokušamo da stvaramo, jer je predstavnička demokratija je špekulantska, manipulativna, izrodila i uništila potpuno demokratiju. Mi moramo sad da ustanemo u odbrani demokratije i, ono što je mnogo važno, republike. Ovo je odbrana slobode, pravde i poštenja republike. Mi ustajemo u odbranu republike, principa da najbolji vode državu, da ti najbolji se tu zadržavaju najmanje. Ma šta ima on kao pilot da bude predsjednik države? On će svojim primjerom da kaže, evo, ja sam danas predsjednik države, ne kradem, ne radim što što treba, ja se vraćam na svoje zanimanje, to je, radim ono što najbolje znam da radim. Tada politika neće biti unosno zanimanje, jer ako hoću da zaradim, ja ću ići na berzu, ako hoću da zaradim u agraru, ja ću da sadim maline, ako ću da idem, ja ću biti pilot, ja ću IT tehnologiju postaviti, ja ću to, jer meni neće biti, a ovde se stiče, znači, ono što sam rekao, Srpska akademija nauka mora da ima samo 12 akademika. 12, a ne ovih 400, ne znam koliko. Znači, akademik kad progovori, tu nema više šta da se prije, jer on svojim, on je Sokrat. Znači, svaki naš akademik, to što si ti genije u elektrotehnici, a hulja si u životu, pa to ne može da budeš akademik. Akademik mora svojim ličnim primjerom, recimo, kao što je čovjek s kojim sam bio prijatelj 20 godina, profesor Mihajlo Đurić, taj stoik, znači, koji je otišao na robiju 74. godine na ustavnim principima, znači, on je otišao za svoje, znači, to žrtvovanje nove srpske inteligencije ne znači da poginemo, nego znači svojim ličnim primjerom da pokažemo kakvom mi to društvu stremimo. Radnom, štedljivom, slobodarskom, poštenom, otvorenom. A svi kapaciteti, pogotovo što nama Srbima odgovara takmičarski duh, ko je inteligentniji. Znači, jer mi smo inteligentan narod koji mi imamo problema jer sami sa sobom. Znači, zato sam ja imao tome 20 godina, rekao, ja bih donio jedan zakon
da se svi Srbi, samo za Srbe se odnose, međusobno oslovljavaju gospodine predsjedniče i gospodine predsjednice. Da taj sujetu i taštinu, znači da zvanično unese, svi smo predsjednici. I sad koliko Srba ima u svetu, svi su predsjednici, e sad kad smo svi predsjednici, idemo šta ćemo da radimo. E, to je suština promene, znači rušenje totalitarnog režima sa ovim klovnom, cirkusantom, šizofrenim paranoikom, znači to je kraj jedne priče. Javlja se nova, pa nemoj sada da mi se češljaš po američki, nemoj da mi prodaješ fore sa Wall Streeta, to je sve umrlo, to više ne postoji, ajmo da izađemo nešto novo. E, za to novo je potrebno pokret. Taj pokret mora da okupi ljude. Ti ljudi treba... A šta ti možeš da daš? Možda nastupiš na Radio Serboni ili još takvih koliko ima radija, televizija koji diverzantski ruše totalitarni sistem. Pa plašim se. Dobro. Jel možeš da daš 1 euro? Pa nemam. A jel pušiš? Da, pušim. Pušiš a nemaš 1 euro? Ma marš bre. Znači, jednostavno ne mogu da... Znači, samo neke gluposti pričaš, da šta ti možeš da uradiš? Ja sam 7 puta bio na radnim akcijama. Nije mi uopšte trebalo radne akcije kad sam izemao na izradničke porodice. A sam htio da vidim gde je moje mesto u tom južnoslovenskom narodu, gde mi mesto pripada. Znači, šta mi možemo da damo našoj državi? Čekaj, 36.000 dece od 14 do 16 godina na proboju Solonskog fronta, na prelasku preko Albanije stradalo. E, i kad ovi danas rasprodaju, ovi posljednjih ovih 17 godina rasprodaju, znači ono što me ubija u pojam, su ta deca i ti koji su, da ne pričamo o streljanim u Kragujevcu, pa čekaj, pa i oni su mogli da se nagode, da kažu, ajde obučemo fašističke uniforme, pa čekaj. Ako... A dobro si rekao, i streljani na ovom Sremskom frontu, i streljani... Ma sada nabrajamo, gde smo sve streljani. Gde smo sve, znači može to već jedan puta da pregi. I onda srpska elita mora da, pored duhovne vertikale koja može da izrodi sada novu civilizaciju u Evropi. Zašto mi sad ne možemo Evropi da pomognemo? Kažu, gde mi sad? A to je taj malograđanski krug dvojke, gde stalno misle da je ovaj... Pa čekaj, a Brisel znači močvara. To znači Brisel. A ovdje je bila civilizacija, kad su tamo bile močvare, kad su ih jeli pacovi i ostalo, znači ovdje je bila pismena civilizacija, bre, čoveče Bože. Bila je cijela, oni su metalurgiju dokazano su imali. Znači radili su flotaciju bakra. Alo, prijatelju, pre 7000 godina su radili flotaciju bakra. Znači taj samo ponos u sebi moramo da dignemo. Znači mi smo pa pijemo pivo kraj prodaje, ne svojim ra. Znači ne može Švajcarac da bude tačniji od mene. Ne prihvatam. Ne može Japanac da više voli svoju državu od mene. Da, ne može. Tako će, to tako ne može će. Nemac da bude odaniji svojoj državi od mene. Ne, i tako redom. I onda se mi, znači to je malo predstav, to je primjer Novaka Đokovića. Znači dečko si došao, sad što imaš probleme, to je druga priča, imamo rješenje za te tvoje probleme, ali znači tim svojim uzdizanjem, znači ti svojim uzdizanjem dižeš od jedan puta energiju apatičnog naroda koji je upao u problem jer je namjerno gurnut da bi se razočarao i da bi moglo da se vlada. Taj novi pokret ne sme biti liderski. Znači, e sad je Branko Dragaš naš lider, to je novi vođa, Firer, Dučera, kako on kaže? Ne, to mora bude mrežno povezivanje uopšte. Znači, nije stvar biti lider, jer karizmatični lider, on je u svojoj struci lider. Jer se tu dokazuje. Kad su bori, ja sam tu poludeo, pošto sam tada 90. finansirao Demokratsku stranku, kad su Pekića gurni, baba Mićun, ja sam na Đinjiću rekao, to nemo, pa ne, Miško je to rekao, kad je Borislav Pekić, najveći srpski pisac, gurnut u Rakovicu, da se suprostavi Šešelju, ja sam rekao, ma vi ste smradovi, bre, jedni, sram vas, bre. On je to čovjek asketski prihvatio, kao dug prema svome narodu, ali to je bila podvala politikanata, i dok god ti politikanti guraju Borislava Pekića, neke naše Borislave Pekiće, no on treba da radi ono što zna da radi, a to je da piše. Onaj tamo treba da operiše, a svi zajedno pravimo zajednicu. E to je razlika od civilizacije komercijalne, neoliberalne koja propada. Vraćanje tekovina vinčanske zajednice. Nije u staro grčkome čovjek središte sveta, nego viša neka sila, Bog, svevišnji, neki viši princip prirode. A mi moramo da budemo u službi toga.
To se sada pretvorilo u potpunu debilizaciju, uništavanje, da nas na kraju treba da pretvore u robote ili da nas ostane 500.000 ponoj u Atlanti, onome, onome ploči na što piše tamo. E to je promašena ta civilizacija. Možemo li mi dati nešto novo toj civilizaciji? Jer svuda u Italiji to gledam, u Holandiji, u Mi smo je stvarali. Ljudi, današnja civilizacija ima sve, ali je nezadovoljan. On vidi da to ne može to da funkcioniše. Znači, taj politički pokret sam u sebi mora biti demokratski, mora biti slobodarski, znači, ali mora da izađe, ja se za to zalažem, na izbore, regularno. Pre izlaska na izbore mora da se definišu spiskovi, uslovi izlaska na izbore. Nećemo da izađemo na izbore. I povučeš, pa gledaj da je bojkotovano bilo i da on izađe sa svojih 42-43% oni koji su izašli. Jeste, ali nemaš legitimitet. Dečko, ti si završio priču, ti si umro, samo ti niko je politički još ti niko nije rekao. Slobodno ti vladaj, može da izađe 2%. Oco, može da izađe 2%, slobodno ti, ali ti više nemaš legitimitet. To je suština. Znači, neću da glasam više protiv, nego hoću da glasam za. Tačno, ne može jedan čovek, ne može jedan lider, nego moraju timovi. Znači, tim za zdravstvo da će biti 50 ljudi. Tim za, sa tačnim programom šta ko radi. Mi te ljude imamo. Problem je što ti ljudi nisu povezani. E sada mi, ja to pričam, ali sad počinje zrelo da bude. Znači, to sam, ništa ja ne pričam. Različito što sam pričao 89. godine, ali je bilo mnogo rano. Onda su sledili nacionalna osjećanja, ovamo, tamo, ovo, ono. Ništa ne pričam što nisam pričao posle februara 2001. kad sam raskida toga sa tom ekipom. Ali se tada rekao, ne, oni su reformatori, doneće, pa se sve videlo da... E sad je taj trenut. A zašto to nije ta? Pa nemoj me pitati zašto to. Pa možda za moga života neće biti, ali neko će nastaviti tu priču. Uopšte nije bitno da li će to, bitno bi bilo da što pre bude to, da ima, uotimo korak sa vremenom, da nadoknadimo ono sve što smo nadoknadili, ili nestajemo. Ali ako se i ne desi, garantovano će se, i ako dođe to prokletstvo pod jednu šljivu, garantujem to. To osjećam vibracijama, kao što sam osjećao da na ovom prostoru nešto postoji što se krije. To sam od malena osjećao, da tu nešto postoji, neka tajna koja se krije. Znači, onaj ko ostane, iz toga će ponovo, ako bude nosio duh zajednice, se razviti nešto. To je ta, zašto Srbi trpe? Zato što nose drevnost u sebi. I zašto su izloženi genocidu? Zato što oni koji su genocid činili znaju da Srbi nose drevnost i zato hoće da genocidom to, a u stvari samo još više tu drevnost, kako bi rekao, razvijaju i shvataju da se ta priča kao Srbi zaboravljaju nije tačna. A i nezgodni su očeviciju. Jasno, svedoci svega toga. Znači, u operativnom smislu mora da nastaje jedan novi politički pokret. Kako će se on zvati, mi već grupa stručnjaka radi na tome. Znači, ja sam pozvao i 2014. godine, međutim, to je bilo lutanje. Sad je teren čist. Znači, poraženi ste, čao, nema nešto s vama više da pričamo. Mora da nastane, novi likovi moraju da se, nije to, nego tu mora da nastane u ekonomiji 30 ljudi koji će nastupati. Znači, neće nastupati Branko Dragaš, nego 30 ljudi. Čovjek koji će reći, da, ja sam iz Čikaga, nastupam u tom timu, ja imam 250 radnika, imam promet taj i taj, imam referencu, čovjek. Ja u zdravstvu, ja imam iza sebe godišnje 750 operacija, radio sam to i to. E, sa tim referencama će se pokazati na jednom mjestu da mi ljude imamo i onda ide operativno organizovanje do pobjede. Pa si, ja moram da primetim, nije ovo prvi put da ti pričaš ovako, mislim, na ovaj način i to ti ovako sa vatrom, ti si inače čovjek koji veruje to, jednostavno to ti je, pa naravno, mislim, ja to ništa ne kažem da je to nešto loše, nego kažem, jednostavno da, evo, ja moram ti priznati da nije prvi put da ja ovo čujem, samo aj sad, posle svih ovih nekih naših iskustava, ja znam da si ti pokušavao i sa ovima i sa onima i tako dalje, sa različitim nekim strukturama, da, mislim, partijama, oni su postali partije pa su ono došli do nekog zaključka da im je ipak onako negde bezbolnije da uđu u sistem, pa onda kroz sistem da dođu do neke svoje priče. Učimo unutar pa ćemo menjati sistem. Da, ali mislim, najzad, mislim, evo, kažem, ako nisu ovi sad izbori pokazali da ništa ne može kroz sistem da se uradi, nego to mora se radi van temeljno. Sistema i temeljno, jer ti vjerovatno si čovjek koji već razvio to negde u glavi na koji način to treba raditi. Šta se radi sutra, konkretno ti? Gledaj, kažem, znači 2001. godine u februaru kada sam ja se napustio Đinđića, jednostavno toliko sam bio iznerviran,
toliko sam bio iznerviran u kabinetu kod njega da ne mogu to opišiti kako scena izgledala. Jer sam video šta se dešava, sam napustio, rekao, ajde ne bude sad u originalu šta sam sve rekao, otišao sam. Ljudi su tih nekoliko meseci prelazili ulicu na drugu stranu da se ne bi sreli sa mnom, jer je jednostavno kao antireformator je bila ta priča. Ja sam sad taj koji koči reforme, ja sam da. Danas mi ljudi masovno prilaze, čitajući, slušajući, i to natapanje ima smisla. Ja sam tu potpuno nebitan. Bitna je ideja. Šta, vrhunski sam operativac. Ne u politici. Politika je za mene osmišljavanje, strategije, sve samo direktno bavljanje politikom, mora da dođu ljudi koji to znaju. Znači, ja se najbolje osjećam u poslovima, u stvaranju, u tržištima, i to mogu da radim. Ali posao, ako se prihvati ova politička ideja razvoja takvog humanističkog društva, demokratije, nove jedne civilizacijske politike, onda ide operativa. Znači, ne može. Operativa je surova i konkretna. Ne može promjena da se izvrši državnim udarom, pučevima i ostalo, jer dobit ćemo nove diktatore. To je moje definitivno mišljenje. Nemamo snage za to. Pa ako pišeš po internetu o tome, pa što to ne uradiš? A što to ne uradiš? Nego tamo kad je bilo bomba, pa kad smo bili na frontu, moram da te vežem za kajiš koliko se usro od straha, bre. Znači, kad dođe stan i pandijona, mi znamo šta tu nas. Znači, zaboravimo to. Idemo civilizacijski. Dakle, treba u mesecu aprilu formirati pokret koji se zove tako. Objediniti i reći, gospodo, ovo su načela, ovo su ljudi koji su udarili, svoje ime stavili tu. Uslov da uspemo, da ja prvi i ostali koji to pokrećemo, ne budemo ništa od funkcija u nečemu što se bude ostvarivalo, da bi mogli kontrolisati, da ljudi ne kažu, aha, to radi da bi on to sad bio, znači da bi se steklo poverenje. Poverenje se steče ličnim primjerom. I onda reći, gospodo, dajte 120 ljudi koji će činiti vladu nacionalnog spasa. Iz oblasti poljoprivrede dajte sad. Nema čak u kojoj sistemu, pošto nije bitno. Znači, prosto Ševrlić je ime, da li je on u dverima, ne van dverima, to me uopšte ne zanima. Znači, Srbija je toliko mala da u ekonomskom delu tipa, znači, ekonomije, financije, poljoprivrede, zdravstva i prosvete, to su one koji treba da donose pare. Gotovo sve ljude znamo. Ja lično znam. Ljude koji su fantastični, računajući i rasejanje. E, u ovo za mene će, ako pitaš mene konkretno, u timu, mnogo za mene teže vojska, policija, ministarstvo spoljnih poslova i sudstvo, jer tu znam ljude, ali ovo je ono što je meni u struci bilo vezano. Znači, mora se podeliti vlada na one koji prave pare i oni koji prave sistem. Oni koji prave pare nemaju vremena da hapse tajkune i ostalo. To će da radi policija. Evo, momci, ja ću dati 5 imena momaka sa ratišta koji su vrhunski prvi ljudi koji su svojim u prvim borbenim linijama bili od Sarajeva pa nadalje. Čekaj, što ne bi mogao da bude ministar policija, ne ovaj Slinavi i tako da. Znači, ali daj te ljude okupiti na jedno mesto i oni će se vrlo brzo, poslovni ljudi se za čas dogovore. Znači, kao da kaže, ljudi od struke, oni nemaju na stotine hiljada sam poslovni sastanak imao. Znači, kad je dobro pripremljen sastanak, znači, onda se iznenadiš kako je to za neki 15-20 minuta sve smo to i ostaje, daj da potpišemo god. I onda kad dođu advokati i kad oni počnu da mrsomude, to znaje da traje 15 dana. I on kaže, ljudi, jel možemo bez advokata, pa da mi stavimo konture sve, a advokati da dođu samo da pred nama vide da li nema neki slučajno grešaka, ako ima grešaka da to, i mi to onda vrlo brzo završavamo. Jer ako uzmo pravnici da ga gusle, onda smo mi u velikom problemu. Uneti novu dinamiku u politici, da nema sastanaka, znači, i napraviti jedan, kao što u srednjem veku bio crkveno sabor, narodno crkveni sabor, i sazvati 200, 150, nema pojma koliko ljudi koji mislećih, i zatvoriti, napraviti se program. Elemente programa, znači, već ima ekonomski program, ekonomskog pokreta, politički program, evo stavit ćemo 20 stvari na... Si došao na sastanak, da, došao si bez olovke i papira, da, pa šta, zašto si došao na sastanak? U 3 minuta, znači mora da se unosi operativa, ja sam rekao, evo ja sam spreman to da vodim, jer sam vodio kompanije, vodio sam se, sastanak borda direktora, da se odlučuje o puštanju novca, šta ti imaš meni tu da muvaš, 10 minuta završena priča,
svako referiše iz svog dela, znači tvoja ekipa radi taj, znači ljudi iz zdravstva, 30-50 ljudi iz zdravstva pravi strukturu zdravstva sa zdravstvenim osiguranjem. Hoćemo besplatno zdravstveno osiguranje za sve građane Srbije. Hoćemo iskorenjivanje siromaštva. Neću da se crvenim, da li sam onom dao 10 dinara, 20 dinara, nema prosjačenja. Srbija može da obezbedi 15-20 kvadrata svakome. Kilogram hleba, 150 grama mesa, jedan jogurt, to može svako u Srbiji da dobije. I nećeš da prosjačiš. Znači, nema prosjačenja. Staračke domove za sve, Alzheimere, nepokretne, ovo, staračke domove, brze staračke, koliko prostora ima nam. Znači, to sve može munjevito da se organizuje, da se pravi pravo, socijalno, društvo, humano za ljude koje... 700.000 invalida, sad ti potpisuje kao menadžer. 500.000 invalida ćemo da stavimo u funkciju da zarađuju. Oni koji su cerebralni, mozak imaju fenebal, ne mogu da se pokreću. Postavi ih da trguju na berzama, obuči ga na glas. Sad imaš kompjutere koji na pokret oka reaguje. Pa stavi, on ima inteligenciju pa, i tako osjeća se prihvatljivo u tom društvu. Počinje da zarađuje, počinje socijalno da se približavamo i tako dalje. Tako. Jedno od, da kažem, nekih glavnih tih nekih izgovora, odnosno, ajde da kažemo, nečega što onako svima negde dostupna ta informacija, jer svi smo toga svesni da jednostavno bela kuga vlada ovaj, ne samo Srbijom, nego uopšte vlada ovaj, po zapadu koji mi no. onako negde srljamo u, ovaj, je da eto, je cela ta ovaj, bulumenta koja se dovlači sa Bliskog istoka i od ozdo, je eto zbog toga što eto, mi smo onako biološki ovaj, nestabilni, falit će radna snaga i tako dalje, ali niko ne priča o tome da nije radna snaga u pitanju, jer ti u ovome vremenu tehnologije vrlo lako možeš da rešiš nedostatak radne snage sa tehnologijom. Tako da mislim sve su to neke... Belu kugu, ponošto kako ja predlačim, belu kugu u srpskom narodu mora da reši Srpska pravoslavna crkva. O to mogu da razložim, znači crkva mora da vodi računa o svojoj pasti Srpska pravoslavna crkva, to ne može da radi država, zato što se orijentiše samo na jednu naciju, a Srbija je više nacionalna država i tako dalje, to mora da reši Srpska prava i ima načina. Prema tome, za sve ovo ostalo, naš najveći izvozni proizvod treba da bude znanje. U ovom trenutku zvanično oko 380 miliona evra zarađuju naši IT inženjeri ovde. Što? Ona ga plaća 1500 evra ovde, da, ali u Londonu bi ga morao 20.000 funti da plaća. To je cela priča eksploatacije naš. Čekaj, a što mi mora, evo, mi smo napravili ovu, moj prijatelj napravio mašinu iz Igoing. Zašto bi on to prodao mašinu za 5 miliona Holanđanima, ako mi možemo 100 miliona zaraditi na tome? I tako. A takvi pronalazaka, takvi genijalnih stvari na, mi, na hiljade. Znači, patente, to koji do, znači, i onda ti možeš da radiš, da obezbediš agrarnim proizvodima, ali da ideš do toga, mi sada naš klijent, partner u poslu, znači pakujemo suvu šljivu sa čokoladom za avione, znači ne izvoz sirovine, ono što hiljade puta sam ponovio u ovih 30 godina, samo balvani izvoze balvane, ne balvane, nego ćemo mi izvoziti salone namještaja, ćemo otvarati da ćemo, i tako da naši dizajneri, naša, nema brzog tog, znači ja u ekonomskom... Treba osloboditi rad, osloboditi rada, ne pričati ljudima da treba da rade, nemoj gde ni šta, ili stvarati ustave za rade. Žene bre, rade kao u feudalno doba, dođu žene u 7 sati do 9 uveče rade za 150 evra. I on magarac dođe i on meni priča kako naš narod neradan, sram te bilo bre, 6 godina si studirao, nisi jedan dan imao na struku. Ok, ajde, možda uključimo, evo ja ga izazivam, iako sam stariji od njega. Ajmo da uključimo kamere, jel toliko radiš? Laže da toliko radi. Znači, pitaj sve moje partnere o načinu kako se radi. Ok, ajmo idemo na put 5000 km, ne spavamo 50 sati i uključene kamere. Vodimo poslovne razgovore, sami vozimo, uključene kamere, prati nacija. Ja ti garantujem da će već na 12. satu da kolabrira i završi na kliničkom centru. Znači, ili takav sam slučaj imao sa jednim dečkom, isto tako se kurčio kako on nešto, ne, ovo, ono, krenuo s nama prvi dan spavanja, 3,5 sata, drugi dan krenuli, on kolabrirao, molili smo da ga smeštamo u Budimpeštu u bolnicu i tako dalje. Znači, to je sve laž. Nećemo da pričamo kako ne može, nego šta može. Na potencijalima koje ima Srbija zajedno sa ljudima u rasejanju, bez njih nema brzog napada, potpisuje, jer najveći njihov kapital nisu njihove pare, najveći njihov kapital je njihov znanje i njihove veze, kontakte koje oni imaju, to je ključ.
I ako ovu radio emisiju slušaju ljudi tamo, javlja, i tako ćete vi rešiti vaš financijski problem. I sad, javljajte se u emisiju da imamo šta možemo da se provamo. Evo, mi ćemo sad sa Easy Goingom u Atlanti, smo danas na pregovorima i očekujemo kupovinu jednu fabrike vode gde ćemo krenuti izvoz za Ameriku. Gospodo, javljajte se. Zašto u Americi ne piješ srpsku vodu koja će u sebi imati magnezijum, koja će u sebi imati, kupuj srpsku vodu i srpskog voza, vode finansiramo diverzantske medijske grupacije za rušenje totalitarnog režima. Jer vi imate vaše porodice. I onda nama, da li je taj Mastadon, RTS ili Pink, pa to nas uopšte ne zanima. U ovim, znači, tako je Milošević i srušen. Ja sam učestvovao u tim, znači, sećam se u Kuršumi, čovjek, kako ovo je velelepni studio što vi imate, gde čovjek i na kraju ker ušao mu u kadar, ali je ideja, prenosi, ključno je što mi sad prenose, neko sada sedi u Atlanti, to i sluša ovo, nema pojma da će sutra neka srpska voda doći tamo. To je suština interneta, a ne gledanje budalaština, je popila sam kafu, šta ti radiš, i čakule, tračevi i ostalo. Znači, staviti modernu tehnologiju u funkciju razvoja, ubrzanog razvoja, a to znači munjevito se radi. Cilj, 3,5 miliona ljudi treba da zapisiš. Dečko, znaš što da radiš, da? Ja, znaš, Vučiću, to da radiš. Ideš, premijer koji upravlja, gde treba da zaposli 3,5 hiljade ljudi, ideš da otvoriš tamo gde radi 50 ljudi. Halo, bre. Čitaš šta je ko rekao na Twitter, pa ti nemaš vremena, ti upravljaš sistemom, bre. Ti nemaš, što te briga šta je ko rekao na Twitteru, ti svojim rezultatima, pa normalno da treba da te pljuju. Pa normalno da neko ima drugačije mišljenje. Ti nemaš vremena za to, ti si strateg veliki koji ide na velike pokretanje velikih ciklusa gde će svi imati koristiti, i nemaš vremena za seoske priče koje tu šta rekao. On to shvatio kod ceremonije ili ono titulu, i on to tako i radi, i onako čisto. Ma da, mislim, ludilo, cirkusanski. Ali ja bih te zamolio, evo recimo, mislim, ajde negde ovdje da zaključimo ovu emisiju. Ja bih te samo onako negde zamolio u nekom svakom sledećem negde gostovanju, kada budeš dolazio, to je naravno zavisi od mene kao čoveka koji će te zvati na različite teme da pričamo, i ja ću se potruditi, molim te da utičeš na mene, da neka, da što više ove emisije i naše teme budu za, da ne budu ono tipa protiv. Mislim, više nema više mesta ni razloga. Ti si me pozvao da analiziramo šta se desilo. Ne, ja samo zaključujem sad, jer mi se više sviđa ova priča, i kažem, neka je to prošlo, neka je to prošlo, i da to ostavimo iza sebe. Meni je najviše i najprijatnije i najbolje kada razgovaramo o rešenjima. Zato što tu prvo kreativno, drugo inteligentno, onda čujemo tebe, pa ta ideja ide dalje, onda se ona javi. Znači, tu sam najjači u mom delu posla. Najjače sam sebe osjećam u tom delu posla, jer stalno moraš da učiš. U stvari, zato ti jesi iskoristiv tu, ne? Jesi. Pričamo o tome da kukamo na ovaj dostaviš. E, da sedi u parlament. Ne, bre, znači, ovo malo pre smo rekli, vlada nacionalnog spasa, kada uzme upravljanje država, mora da postoje ljudi koji samo prave pare, zato što smo siromašni. Znači, to nije zadatak Norveške, Švajcarske, ja to znam, jer oni će sad Švajcarci davati svakom, ne znam, po 4-5 hiljada švajcaraca da bi podigli, jednostavno da imaju kupovnu moć, vrlo mudra odluka. Znači, ovde mora, to znači u 8 sati ujutru, kod potpredsjednika, jer premijer nema vremena za to, kod potpredsjednika mora da se sliju svi oni ministri koji upravljaju sistemima, znači ministar poljoprivrede mora tačno da zna koliko ima teladi, koliko ima krava, koliko litara mleka, to sve je moguće. Mi nemamo pojma koliko imamo objekata u Srbiji u državnom vlasništvu. To sve u roku od mesec dana mora biti u kompjuteru. I kad ministar poljoprivrede uđe i klikne kompjuter, on mora da zna stanje u ministarstvima, stanje financija na računima, stanje, i onda ide krave, živina, ovce, i tako ti kad imaš informacije upravljaš sistemima. Evo sada, traže Kinezi, ne mogu da iz Guangzhoua, Duanzhou i tamo da, znači donje ekstremitete pilećih nogica, one šape, traže ludačke, jer oni od toga prave jednim delom hranu za pse, jednim delom, gornjim delom oni prave supe, i to je kod njih specijalitet. Nema, u Srbiji ne možeš da nađeš uopšte to, da ne nađeš, čekaj, oni to traže, da,
Znači, investira se odmah u tom da se prave, pogotovo što kod piletine je brz, ja sam finansirao u Pančevu kad smo radili 92. 3. godine, pa u obrtu po 500.000 pilića smo imali. Da, to se melje, boga. To znači, ide, pa, znači jel odmah to tržište traži? Ti se, znači, ti prvi ko ima prvi signal sa tržišta, brzo se organizuje. A male, ne može Kina tako brzo da se organizuje, ne može Rusija. Ne može, znači, zemlje koje imaju do 10 miliona stanovnika, one se strahovito brzo mogu da, a pogotovo koji ima inteligenciju tipa naših, našeg naroda. E onda ti njega, radi kod kuće, radi, recimo ja sam rekao, milijarde možemo na ajvaru oduzimu, ali receptu ajvara koji smatram da može da prođe, taj recept ajvara ga stavimo. I onda ove žene, starije, penzionerke, znači ajvar u kome se, koji se, koji je organskog porekla, ajvar u kome se paprika peče na, na šporetu Smederevcu sa drvetom i to se sve snima. Tako da onaj u Njujorku, kad kupuje, on to gleda. Ili elektronsko koka koja ide, pase, jede hranu, tu koku ja hoću za sebe, da, ali ona, njena cena neće da bude kilo dva evra. Znači, mi se to neka epizoda Gospodara Prstenova, ako to vidite na taj ne, način. Ne, a to je moderna tehnologija. Znači, pošto se sada udaljilo, grad, pa njujorška deca, to je stara anegdota, kaže im učiteljica, nacrtajte pile, oni svi crtaju pečeno pile. Ne znaju gde da vide pile. Znači, to udaljavanje od prirode odnelo je u potpuno drugom smeru. E, to možemo da iskoristimo, ja rekao si ideje, i hiljade takvih ideja. I onda dovodiš druge ljude i onda ljudi počinju između sebe i pusti ljude slobodno da rade. Ne znam, malo pre neki mi pustio na ime, pa šta vi mislite, jel treba država da otvara fabrike? Ma šta briga države, bre čovječe, za fabrike? Koje će se država podspešuje da ti ima, ti kažeš, video si neki metalni deo, hoćeš da zaposliš 50 ljudi. Jer država ti kaže, redu, izvoli, radi prvi dve godine, tri godine, ne plaćaj porez državi, nego razvij ti, pa kad budeš imao pare, onda će država, to je zadatak države, a ne da država razmišlja da li će to biti metalni deo, plastični deo, to nije zadatak bre države. Država treba da stvara ambijent, ono što svi pričaju, ali ono što i taj podsticaj, da stvori atmosferu, da budu ljudi imaju mogućnost da, znači, rade, a ne da država bude ta koja će isprečavati u čitavu istoriju. Tako da sam ja i ova priča koja se priča 35 godina dobija krunu svoju i sad ćemo pokušati u nekom novom. Nema razočarenja. Ako i ti novi, znači, sve veći broj ljudi se budi. To me raduje. To što ne smije RTS da me prenosi, šta me briga, znači, što mene zanima. Znači, postoji broj ljudi koji raste iz dana u dan i sad je važno da se novi javljaju i da se međusobno povezuju i to je ta snaga, istorijska snaga koja će kao val srušiti truo režim. Hvala ti puno na ovom. Hvala tebi. Hvala slušalcima. Prošli slušalci Radio Serbone, Radija oslobođenog srpstva. Evo, bilo bi to sve za ovu epizodu emisije Profilisanje. Čuli ste, vi koji nameravate da idete, ne idite, a vi koji ste već tamo negde otišli, vraćajte se, jer ovde tek nas čeka posao. Bilo bi to sve još jednom, znači, za večeras. Čujemo se ove nedelje, pratite naše najave na našoj Facebook stranici, imaćemo još interesantnih gostiju ove nedelje i tema. Zbogom, Srbija! Radio Serbona. Radio Serbona.